Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, poklonici seoskog turizma Srbije, kako nam se bliži jubilarna 300. epizoda i 6 godina emitovanja, ovoga puta smo za vas spremili specijal posvećen ruralnoj turističkoj ponudi naše prestonice, grada Beograda. Turistička organizacija Beograda osnovana je 1995. godine u cilju promocije, razvoja, očuvanja i zaštite turističkih vrednosti na teritoriji naše prestonice. Kako je time uključena i oblast ruralnog turizma i više desetina registrovanih seoskih turističkih domaćinstava, ekipa emisije Lepše od Pariza imala je čast da razgovara sa Miodragom Popovićem, vršiocem dužnosti direktora turističke organizacije Beograd. Zajedno sa gospodinom Popovićem predstavit ćemo vam početke, razvoj, sadašnji presek stanja i strategiju razvoja seoskog turizma sa posebnim osvrtom na grad Beograd, kao i mnoge druge aktualne teme koje će zasigurno zainteresovati naše domaćine, kao i sadašnje i buduće konzumente u ovoj oblasti turizma. Drage nam goste, uživajte! Taj seoski ili ruralni turizam, kako ga neki kod nas zovu, je počeo, tada ne postoji termin zapadna Srbija, postoji termin užički kraj. I to je jedan potez između Valjeva i Kosjerića, a prema Užicu, koji je prvi krenuo time da se bavi. Naime, tamo negde 72. 3. možda i 4. godine, ljudi su počeli da razmišljaju o tome da bi mogli da ponude smeštaj i prenoćište prvo putnicima i namernicama. Taj deo Srbije je, inače se zvao nekad davno, rabadžijski. To su ljudi koji su prevozili. To su nekad bili volovska kola, umeđu vremenu su postali kamioni. I upravo zbog tog prolaženja i tog puta koji je tada bio veoma važan, ljudi su tražili prenoćišta. I to se zvalo gostoljublje. Tamo ima neka dva sela, Rosići i Skakavci. Skakavci, kao što to obično biva u našem narodu, Skakavci su obično mesta gde se, pa makar mali, pojavi vodopad. I voda skače, pa su zato Skakavci. I to se održalo do dana današnjeg. Početci su bili dosta skromniji nego što je to danas. Bilo je van okvira bilo kakvog uređenja, zakonskog uređenja, s jedne strane. S druge strane, prvi gosti, ono što je zanimljivo, prvi gosti su bili upravo Slovenci. Oni koji su počeli to da rade, ti ljudi su jednostavno u to vreme bili pioniri. Ali opet, s druge strane, oni su pronašli tu nekakvu ekonomsku računicu i sve više pružaoca te vrste usluga. Milesa, ovaj zid sa fotografijama gostiju je svojevrsni uspomenar. Jeste fotografija od gostiju koji su dolazili pre 20 godina i sad dolaze njihova deca i čak i unučad. Evo, ovo ću pokazati prvi put deca od ovih mamula. Su došli 3 godine i godinu i po dana, koji su sad, evo, ovaj je završio u Firenci muzičku akademiju i on sad je kod Suđića svira, a ovaj je profesor istorije, on trenutno doktorira pa nema posao.
A prošli vikend, stvari pretprošli vikend, je mlađi sin što svira Kosurića, on je dolazio sa devojkom i poslali su mi već ultra zvuk da je u drugom stanju. Znači, čujemo se svaki 3., 4. dan. Ja sam njima baka i deka, Milutin. Ono što ne najmanje važno, ja sam bio, pre sad tome ima, evo, skoro 20 godina, sam bio direktor Turističke organizacije Srbije. I tad je krenuo taj neki zamah ponovo, i sa sredstvima, i sa nekim edukacijama koje su tada pravljene u Mionici, bio neki koji se zove Vlade, koji ima prvi portal, mi to danas kažemo, na vreme sajt seoskog turizma, gde su se nudili kapaciteti. Od 2000. kada smo krenuli sa idejom o seoskom turizmu na internetu, bilo je 50 seoskih turističkih domaćinstva u cijeloj Srbiji. Mi u opštini Ljig smo imali nekoliko u selima Slavkovica i Belanovica i bila je ideja da ta domaćinstva postavimo na internet, da ih neko šire vidi i tako smo krenuli. Postavili smo domaćinstva iz opštine Ljig, iz Aranđelovca, par iz susedne Mionice i nekoliko iz opštine Gornji Milanovac. To su bila uglavnom skromna seoska domaćinstva. Sad u šali kažemo, seoski turizam je bio turizam gde su bake i deke poveli decu unuke da vide da krava ima 4 noge i boravili su u domaćinstvu sa domaćinima, obedovali sa domaćinima. Bilo je vrlo skromno i to se vrlo izmenilo, što ćemo i vidjeti danas, a i vi ste vašom emisijom pokazali. Pretpostavljam da tad nismo mogli razmišljati o današnjim ciframa, dakle nismo verovatno razmišljali da budemo globalni sistem, državni globalni sistem, mislili smo pokrijemo naš region ili možda malo šire, nismo mogli misliti da ćemo imati preko 1000 objekata koji su svaki dan traženi, a pogotovo verovatno nismo razmišljali da možemo imati posetu od 20.000 dnevno ili više, tako da, ali evo, došli smo do nekog perioda da možemo reći da smo na usluzi turistima u Srbiji i svetu. Tako da je to napravilo nekakav zamah, međutim, ta neka nesrećna poluindustrializacija tih varošica i gradova je učinila da imate ljude koji u ono vreme nisu bili ni selo ni grad. Taj zamah je negde i možda pojačan 2020. godine kada je bila korona, kada su se naši građani, mislim na čitavu Srbiju, setili da su nekad išli na nekakvo izgledište i da su obilazili Srbiju. Tako da je u Srbiji to masovno, ali zaista masovno krenulo od 2020. godine kada je bila korona. Naravno, tu postoji još nekoliko odlučujućih faktora, to je bolji životni standard, a to je infrastruktura, to su pre svega putevi, pa vama sad nije problem da stignete bilo gde u Srbiji. Kada govorimo o ruralnom i seoskom turizmu i Beogradu, tu izgleda kao da nešto nije u redu. Međutim, hajde da krenemo od te 2020. godine i korone. Mi smo iz nemogućnosti da bilo gde putujemo kao ostalom i ostatak sveta i da se zastivamo samo na ovim modernim komunikacijama i tako čitavu godinu potrošili u tom online vidovima promocije. Još uvijek nije bio berlinski sajam, bio je online, nije mogao da se održi. Mi smo poslali taj svoj film koji se zove Šetnja kroz istoriju i kulturu Beograda, koji je zamišljen, koji nema ni šum, ima samo šum, nema muziku, nema naratora, nema ništa i uglavnom iz vazduha. I na naše oduševljenje i divljenje, mi smo drugi u svetu bili te godine. Od 127 filmova iz čitavog sveta. Ja sam mislio da je to soko iznad Beograda, ptica soko iznad Beograda koja obilazi, a imao sam neki park koji je u stvari glumio i onda su u stvari sve dešava iz vazduha preko sokola, ja sam ga tako zvao, to je naravno dron. Tako da tu smo negde dobili ideju i ajde, recimo, to je bilo dobro, ali drugo ništa nisi mogao da radiš. Tako da, ako posmatrate se tog stanovišta, vama se prigradske opštine i njihova seoska domaćinstva, njihova etno sela ili etno kampovi čak, savršeno uklapaju tu priču da nema velikih okupljenja, da ljudi ne vole gužve, jer zaziru od gužve, da se jeli ne bi zaradili. Jednostavno, kroz tu prizmu smo mi krenuli i tako počeli. Dakle, to je s jedne strane Mladenovac, s druge strane Surčin i ovamo, ne znam, Lazarevac. Nekako se taj
te prigradske opštine savršeno uklapaju sliku o onome što jeste naš turistički proizvod. Nemojte imati sumnju, ne postoji drugi turistički proizvod u Beogradu, postoji samo jedan. I on se zove kratki gradski odmori. Ako svaštariš, nećeš ništa uraditi. Pa onda vidite šta sve ima u Barajevu. Pa onda vidite 40 km obale i reke u Surčinu. Ali sad svi znaju gde je nautičko selo, svi znaju šta znači letnja cena u Bojčinskoj šumi. Vi imate opštinu Mladenovac, Sopot sa ove strane, i imate Kosmaj, koji je bio, ja moram da kažem, kad smo mi to počeli da ima poprilično zapušten. Niste imali ni klupu gde da sednete. Generalno je Kosmaj sad ne, izuzetno posećen. Sada su se svi setili da su roditelji ili baba i deda imali tamo neku vikendicu, pa su onda sredili tu vikendicu, pa kad nisu oni u vikendici, krenuli su da iznajmljuju. Pa su onda krenuli da zidaju. Pa su krenuli svi da kopaju bazene. Ja se bavim inače izgradnjom bazena i vidite ovaj jedinstveni dizajn. To smo napravili ovde da bude plato za sunčanje u vodi dok ste u vodi. Znači stavlja se ležaljka i imate ovde rimske stepenice koje silazite dole, postepeno se silazi u bazen i na kraju dolazimo do džakuzija koji ima 9 mlaznica i on je za 6 osoba džakuzi. On je u sklopu bazena, tako da je baš jedinstven bazen po strukturi. Tako da dubina je 1,70 m, širina je 4,60 m i dužina je skoro 9 metara. Tako da... Ozbiljna priča. Ozbiljna priča. Tako da Kosmaj sada izgleda kao jedan deo već pomenute američke zapadne obale. Znate kako, na državi, odnosno na gradu u ovom slučaju, je da napravi resurs. A onda ljudi, i koji su preduzetni ovakvi ili onakvi, oni dođu tu i oplemene taj prostor i taj prostor počinje funkcioniše. Pa kada govorimo o ruralnom ili seoskom turizmu i Beogradu, kao i u ostalom ostatku Srbije, sve je počelo od tih, insistiralo se na toj originalnosti, na tim starim kućama koje su preuređive. Sad oni prave vajate, na primjer, to je bilo jedno vreme popularno, ja se sećam tamo upravo u to vreme koje govorim, 2005-2006. godine, koštalo vas je negde, vajat vas je koštalo negde oko 1000 evra. Kako su gosti sve više dolazili, tražili su negde da prenoće, da ostanu dugo i kažu ajde da prenoćimo. Ja kažem pa mi to za sad nemamo i onda dođemo na ideju da napravimo nešto za smeštaj i onda krenemo na Talinci, Topola i onda smo dogonili ove stare vajate, rasklapali na licu mesta, beležili, znači kredom 1, 2, 3, 4, 5. Krovovi, ako su zdravi bili, znači stranice, skidamo, upisujemo po brojevima i onda smo sve doteravali ovde i po tim brojevima sklapali ovde. A onda više to nije dovoljno. To je osnovno. I to vam je kao dobro za dan, dva. Ali ti sad hoćeš više. Ti sad jednostavno dođeš u Beograd i nećeš u gužbu. I ti ćeš da odeš negde u prirodu, gde ti taj smeštaj, ta mala, ta soba nije dovoljna. Znači ti tražiš sad neki komoditet. I sad taj komoditet života nas naterao da ne možemo više to tako da radimo. I to negde to još negde. Postoji to na mnogo mesta. Ali sad šta oni traže? Ja sam tamo 2006. 2007. godine, kogod se bavio ti seoski turizam i govorio kopajte bazene. Kad iskopate bazen ili preko leta u njemu imate vodu, svako ko je normalan neće da ide na more, nego će dođe tu. Bukvalno iz Beograda možda odeš na 7-80 km od centra grada i da uživaš u prirodi i vi ste negde na vrh brda, imate jedan mali bazenčić i došli ste tu s porodicom i možete da vidite svoju zgradu malte ne odozgo. Ali vama je tu bolje, ta neka mikrocelina je takva. Nismo mi to izmislili. To postoji svugde. Ali smo mi jednostavno možda malo zakasnili kad je to u pitanju. Ali to je jako dobar novac, jer šta vas potiče da vi radite, da napravite nešto, pa ono što ćete zaraditi. A taj novac ne ide, ne znam gde, taj novac ostaje u ovoj zemlji. I to jača vašu ekonomiju. I da zaključim. Seoski ruralni turizam u Beogradu i okolini Beograda je poprilično različito od onog pravog ruralnog turizma o kojem mi govorimo, ako smo i počeli sa tom zapadnom Srbijom i tim, recimo, ne znam, Kakavcima i Rosićima. Pa kad govorimo o Beogradu i o gostiteljskoj ponudi, vi ste i taj
seoski, kako god ga mi nazvali turizam, je rastao po nekoliko osnova. Imate recimo nekoliko, više nego nekoliko mesta koje su krenuli kao restorani, nacionalne kuhinje. A onda proširili to na smeštene kapacitete, što je jako dobar princip. Međutim, sad, pa više će vam doneti ne ta priča o organskoj hrani, koja je toliko popularna, nego to je priča o tome da je taj neki restoran ili to neko mesto na dobrom glasu. Ali vi imate sad, ajde, neke recepte koji meni padaju na pamet, odnosno jela koji meni padaju na pamet, ne možete da dobijete ovde u Beogradu centru, vi morate da odete negde da bi to dobili. I to je priča, zato smo mi išli tamo. Ajde sad da vam naređam važne pečenjare u prigradskim opštinama i tako je počelo. Evo, izvolite, poslužite se, to je ta srpska bajadera o kome pričaju. Probajte, uverite se. Vruća srpska bajadera, vruće pečenje. Od onih prasiće malo pre što smo videli. Kakvi kolačići. Meni su počele da se tresu ruke, valjda od treme. Ovo može da se seče nožem bilo gde, jer nema kostiju. Ne, mi sve od kostiju ostavimo samo po neko rebarce da bi se vidjelo da je to malo prase i da se vidi da, pošto i ljudi vole od rebara najviše da jedu pečenje. Evo, probaj. Kožica mora da bude hrskava. Marko, moram nešto da te zamolim. Može, naravno, šta god. Da mi nađeš u blizini plac sa kućom da se preselimo ovde. Naravno, naći ćemo nešto. Pošto vidim da ću ovde biti stalni gost, a ovo nema u... Ovo u Beogradu nema za sad, nema u Beogradu. Daleko je da bi iz Beograda dolazio ovde svaki čas. Bolje da se preselim ja u Aranđelovac. Naći ćemo neki stan. Dragi gledaoci, da biste jeli praseće pečenje na ovaj način, morate da dođete u Aranđelovac, pre svega u pečenjaru Mali Hrast, jer ovo nema nigde drugde. Prvo, ovde je raslo. Tako je, domaći, da sve domaći. Drugo, spremano je s ljubavlju. I na kraju, gostoprimstvo restorana je za primer. Trudimo se. Ili ovaj kad ima recimo smešteni kapacitet za 20 ljudi. On ima bugalove, on ima 20 ljudi. On nešto samo od toga može da nabavi iz lokalne zajednice. Iako je to suština, to je u stvari suština. Da bi ovaj ostao na zemlji. Jer on ne mora da vozi tu u Beograd. On to prodaje njemu na licu mesta. Brano. Molim. Dobro, evo ja došao da uzmem malo sira i kajmaka. Dobro. Ovi gosti moji kažu jedino Branin sir i kajmak valja, najbolji je, kaže. Dobro. I zato sam i došao da uzmem za te goste. Dobro. Kad oni kažu da valja, onda je... Domaćice, dobar dan. Dobar dan. Nije baš da vam laskam, ali Mihajlo kaže da imate najbolji sir i kajmak u kraju. Pa dobro, vele, svi kažu, koje god uzimo, stvarno niko se nije požalio. Šta je razlog? Ispaša ili... Pa otkud znam, ne znam. Ili je vredne trava, ruke domaćice. Pa eto, svega ima. Glavnom, ne mogu da nabavim robe koliko mi narod traži, veruj. Šta ste nam ovo izneli? Ovo je kajmak. Ovo je kajmak, da. Srednji nije baš ni stari, ni mladi, ovo je stari sir i tako je to ima. Glavnom imam ga uvek. Da li može neka kratka degustacija? Da proverimo to o čemu Mihajlo priča. Može, kako da ne, i sira i kajmaka, šta god izvolite. Počastvovan sam. Ovde bi je sve zdravo, tu nema glavnom. Nema da misliš, eto, da je nešto potrebno, da stavljam nešto, mnogo naroda stavlja mleko da bi se više kajmaka vatalo i nešto, ili mast ili margarin, ja nikad, ništa nisam da kažem, eto, čisto. Što je čisto, čisto je. Eto, nema ništa drugo da... Au, šta je ovo? S razlogom vas hvale. Gospođo Brano, evo ruke. Hvala. Vi imate planinske hotele po Srbiji, na Staroj planini. On čovjek kupuje iz Knjaževca, iz ovih supermarketa iz kojih vi ja kupujem ovdje po Beogradu. Zašto? Zato što oni tamo, a ima i krompira, ima i mesa, ima i vina, sira, kajmaka. On ne može to da kupi. On mora da ima račun. Ovo ne može čovjek da mu izda račun. I to je osnov priče. Tu je glič, tu je greška. Divni domaćini koji govore o svom kraju i o običajima, oni samo jedan taj segment imaju što je stvarno njihovo. Ako je to denga u Dunavu, imaće ribu koju su ulovili. Ivo! Jel ima neka riba? Daj vamo da vidimo. Ajde. Daj da vidimo šta ima u tom
ribarskom čamcu. Šta si to uvatio? Daj vidimo to. Opa, koliko je težak? Pa ima oko 3 kila. Koliko to košta? Pa ne znam. Daj ga vamo. A, ne znaš? Ne znam. Ajde ovako da vidimo mi da ga pojedemo, pa da vidimo koliko vredi on, može? Može. Sa sve kanapom ga nosi. Važi, dogovoreno, ajde. Svaka čast. Živio. Ali onda ide predjelo, gde vi iz aviona vidite da je ono kupljeno u, opet, supermarketu. Ne znajući da mi nećemo to. Doćemo mlad kajmak i pršut. I doćemo paradajz koji je neko ubrao u bašti. Ne interesuje me da li je organski. Ja moram da vam kažem sa stanovišta većine ljudi, ajde da prestanemo s tom pričom o organskoj hrani. Znači, meni interesuje taj paradajz ubran kod njega u bašti i da kad mi ga stavi na stol miriši. I to je ta priča, to je ta razlika u ponudi. Ajde da se ne zapetljavamo u organsku hranu, nego da govorimo je to. Lokalni proizvod proizvede na lokalnom nivou. Svojevremeno mi je nekadašnji ambasador Sjedinjenih Američkih Država ovde kod nas, gospodin Kirby, kad sam ga pitao šta vam se najviše dopada, on je rekao hrana. Ali on nije rekao organic food, organska hrana. On je rekao hrana. Ovo je hrana, ima miris i ukus kao kad sam ja bio mali. I to je ta priča. Organska hrana je nekad se zvala samo hrana. Beograd ima jako bogatu istoriju. Beograd je jedno 3 ili 4 najstarije evropska grada. Ako računamo Kelte, ili čak pre Kelta, to je sigurno jedan od najstarijih grada. Sigurno. Prema tome, to je sve važno. Vi imate, evo, recimo, Grocka. Pomalo bio zabranjen onaj restoran Vinogradi, koji je bio poluzatvorenog tipa. Broz je volao tamo da odlazi. Generalno je jedno od najljepših mesta na Dunavu. Kažu da je svojevremeno, tamo je naravno Tito dovodio svoje goste, pa je tamo bila Sofija Loren, bilo je mnogo tih ljudi. Bio je, recimo, i Neil Armstrong. Da je onaj čuveni astronaut koji je prvi zakoračio na površinu meseca. I on kaže da je pogled od ozgo iz Vinograda lepši nego pogled koji on ima na planetu sa meseca. Naravno, duhovita dosadka, ali nije daleko od istine. Ali nije to samo taj restoran. To vam je Vinča. Ako mi to malo, postoji na jednom mestu rano-vizantijska grobnica, koja sad još uvek hoće, neće, ali mislim da ćemo i to imati vrlo brzo, kao mesto koje se posećuje. Ta čaršija u Grockoj je starija od Knez Mihajlova. Ta pešačka zona koju on ima, ona je starija od Knez Mihajlova. Kad govorimo o Surčinu, manastir Ferek, vrlo važan deo istorije. Tamo, ja ne znam, to već više nije teritorija Beograda, ali vrlo blizu je Kupino. Dakle, mesto gde je stolovao poslednji Nemanjić. Beograd vam je ne samo Srbije u malo, nego čitav region u malo. Tako da su to stvari koje, sad ja vas ubeđujem, jel? Ali koje svakako morate obići, a ono što je za Beograđane pre svega značajno, što im je sad sve to na 20 minuta, pola sata. Kakve su ovo mistične zidine iza nas? Pa ovako, za Kosmaj često kažu da je Sveta Gora despota Stefana Lazarevića. Naime, na padinama Kosmaja se nalazi čak 3 manastira za koja se prema narodnom predanju veruje da su njegova zadužbina. I to su u stvari manastir Tresije, manastir Pavlovac i manastir pored koga se nalazimo Kastaljan. Sam manastir Kastaljan nastao je u 14. veku, u stvari u 2 faze, krajem 13. i početkom 14. to jest tokom 14. veka. Posvećen je Svetom Đorđu i nastao je u vreme kralja Dragutina Nemanjića. On je dozidan i obnovljen tokom despota Stefana Lazarevića. Nalazi se u ataru sela Nemenikuće na padinama Kosmaja, okružen šumom, kao što vidite. Danas manastir Kastaljan kao arheološki lokalitet predstavlja zaštićeno kulturno dobro od velikog značaja i pod zaštitom je Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda i na neki način nam je u stvari svedočanstvo o tome da je Kosmaj bio versko jezgro despotovine. Restorani brze hrane. Oni su vam isti od Njurka do Beograda do, nije važno, do Delije. I vi ako tako volite, vi ćete ostati u tom nekom krugu, u tom svetu, kao u filmu Slučajni turista, jel? Ne morate napuštati svoju dnevnu sobu kad putujete, ali većina hoće da vidi, ili ogroman broj hoće da vidi. I sad gde napravite razliku? Napravite razliku na mestima koja jesu slikana mobilnim telefonom, ali koja će biti zapamćena. S jedne strane jeste veliki promoter turizma svugde u svetu, mobilni telefon i one fotografije koje pravimo, i posle toga šaljemo, delimo, ali on je i problem. Jer nema više filma, pa vi sad birate šta ćete fotografisati, pa nešto i zapamtite, a ovde ste u situaciji da možda i ne pamtite. Pa kad pogledate, scrollujete mobilnim telefonom, vi ćete se zabezeknuti da ste bili na tom mestu.
Poenta turizma je da zapamtite. Ne samo slikate, nego da zapamtite. Jer ćete opet doći. A onda kad to svedete na nivo, što kažu na ground level, na osnovni nivo, to je ta poseta. To je da odete dođete u Beograd i da u Beogradu odjednom nemate samo urbanu sredinu koju nudite, nego imate i nešto potpuno drugačije. I pored svega ovog što je danas sve isto, onda vidite da je to potpuno različito. I tu prednost koju Beograd ima nema niko. Dakle, u celom ovom regionu niko ne. I to je jako važno. Turizam je pre svega storytelling. Znači, pričanje priče. Mislim, priča uvek ista, samo se alati menjaju. Mi sad imamo mreže. I sad ti na mrežama imaš te priče koje su vezane za određeno područje. Sad, u principu, i domaćinima je lakše. Ako ima nekog u porodici ko to može da prati, ja ne znam za svaki kraj u Srbiji, a pogotovo za Beograd, imate toliko tih priča, istorijskih priča, koje su slabije ili manje poznate, koje možete da koristite. To nekad nije bilo tako. Na temu brendiranja kulturnog i prirodnog nasleđa u svrhu povećanja atraktivnosti ponude, predavanje je održala Kristina Vlajsavljević, menadžer kulturnog turizma. Zanimalo nas je njeno mišljenje da li su naši domaćini uopšte svesni kakvim su sve kulturno-prirodnim blagom okruženi. Nažalost, praksa je takva da je jako to bazično na nivou samo nekog smeštenog kapaciteta i neke organizacione strukture, a kao da svi ti resursi nekako propadaju kroz dlanove i dovoljno se nekako ljudi ne fokusiraju. Naravno, kad odemo u neke druge zemlje i možda je veći standard, ima više uslova, naravno da je novac i vreme su dva najveća faktora, ali bi voljela nekako da zainteresujem i inspirišem ljude da sa malo stvari, sa jako niskim budžetom, samo sa nekom radoznalošću i razigranošću i nekim posvećivanjem vremenskim može se napravi neki dovoljno atraktivan sadržaj po pitanju onoga što imaš, da li je to kulturno ili prirodno nasleđe. S druge strane imate lokalne priče. Nemojte zaboraviti da je Glišićev Sava Savanović u stvari lokalna priča. Jedna od reči, samo nekoliko reči u Websterovom rečniku, a da je srpskog porekla je vamp, jel? Vampir. Mi smo izmislili, ne grof Vlad gore u Rumuniji, nego to je naša priča. Ta priča ispričana, kako mi to kažemo, koliko je okačena na netu, bi dovela ljude tamo. I značina, ta priča je važna, to prodaje tu. Kapacitete, to prodaje sve. Sad, koliko je neko snalažljiv, koliko želi time da se bavi. Znate koliko lokalnih Sava Savanovića ima? To treba samo da izađe na površinu. Recimo, čuo sam ja priču, kad se pojavi vampir, uzme ugarak i ovako zakrsti ugarak, on nestane. Da, ima tu svašta. Jeste li dolazili sa belim lukom ovde? Pa dobro, to beli luk, to je zaštita vena. Vjenčić i bijeli luk. Jel pomaže? Ja sad imam u kolima glogov štap, vidit ćete gore. Zaista? Glogov štap, sad evo imam u kolima. Pa, hoće li da proradi Vodenica jednog dana? Pa, voljom, dobrom voljom, mogla bi da proradi. Možda je to mogla da se napravi priča, recimo. Za turiste, posetioce? Za turiste. Da se napravi staze, recimo staze Save Savanovića. On je noću, recimo, išao i u Ovčinju i Gvozdac tamo. Silazi od Drine. Znači, ima legende, priče i tamo u Vodenicama su vidjeli sad. Nema baš stanovništva, ali ovdje ima ljudi, dolaze i zainteresovani su za šetnju, ubilo se. Beograd je, ajde sad i da zaključimo tu celu priču, kolega moj jedan, on je rekao jednu dobru rečenicu da je Beograd low budget ili nisko budžetni New York. Generalno kad pogledate ovo novo, savremeno doba, takav broj ili takav eklekticizam koji postoji u Beogradu, postoji samo, recimo, od gradova koje sam ja posjetio, postoji u Njujorku i naravno postoji jedan mnogo veći Beograd koji je svašta preterio preko glave, a zove se Konstantinopolj, odnosno Istanbul. A naravno u regionu mi jesmo nekakva dominantna destinacija zbog svog položaja, pre svega jer mi smo kapija regiona, ne zbog broja stanovnika, ne zbog ekonomske razvijenosti, već zbog svog položaja i onoga što on znači za region. I onda kad pogledate da ne samo u našoj zemlji ili u bivšoj Jugoslaviji, da mnogi gledaju u Beograd uvek,
To jeste s jedne strane obaveza, s druge strane bi trebalo da govori pre svega Beograđanima da više sebe cene i gradu u kojem žive, a opet s druge strane to jeste prilika za razvoj, možda pre svega u turizmu. Dakle, konačno je najmanje važno ako bi trebalo da posle svih ovih godina, pre svega u Beogradu, poznajući ovo tržište ovde, poznajući kretanje na ovom tržištu u Beogradu, da zaključimo, to je nekakav savjet da zaista se isplati i vredi baviti se seoskim ili ruralnim turizmom iz svih ovih razloga o kojima smo govorili, ali postoji tu još jedan razlog, a to je da vrlo često u Beogradu imamo taj manjak kapaciteta. Već dugo, nekoliko godina su broj smeštenih jedinica u privatnom smeštaju je prevazišao broj smeštenih jedinica u hotelima. Važan podatak i to je podatak koji bi možda mogao da pomogne ljudima koji nisu, koji su u ovim prigradskim opštinama ili nekakvim, ajde tako kažem, u ruralnim sredinama, da malo agresivnije oglašavaju svoje kapacitete, jer svakako će nekome biti prijatnije da boravi u takvoj okolini i na takav način da je relativno blizu. Znate, daljina je relativan pojam, a sve vam je recimo na 15 minuta od mesta gde upadnete u gradsku gužvu. Pa vi ćete svakako upasti, a ako 15 minuta više potrošite, makar ćete boraviti na divnom i lepom mestu. I naravno, ako uporede cene, uporede šta će ovde dobiti, uz dužno poštovanje negde u privatnom smeštaju na opštini Stari grad i negde u prirodi, mislim da oni pobeđuju. I to je negde moj predlog. Znate, na stranu sve ono o čemu smo takođe dogovorili, ugostiteljstvo, taj storytelling, koji ostaje tim pre i tim bolje. Ali svakako je važan je ovaj segment o kom sam rekao i moj savjet da se odlučuju da pružaju takvu vrstu usluga. Misija Lepša od Pariza ima nekoliko tih, ajde da kažem, funkcija. Pored prve i osnovne, a to vam je eskapizam od svakodnevnih problema, gde negde gledate ono, ne gledate lepe predele i ne učite o dalekim krajevima širom sveta, nego o svojoj zemlji i ono što možete vrlo lako dohvatiti i brzo tamo doći. Vrlo važno. To je jedan segment. Drugi segment je na kraju kraja, to je naša ponuda, turistička ponuda. I treće, možda ništa manje važno, a to je da ohrabrite sve one koji bi se bavili seoskim ili ruralnim turizmom, a onda, pored toga, im usput i date savete i iskustva koje su drugi imali. Tako da on ima tu neku i edukativnu funkciju koja smatram da je vrlo značajna i nadam se da ćete nastaviti kako ste i do sada radili.